stvarno biju. Vlado, da ti znaš da je ovo pravo oružje? Znam. Kažem da, ono, za ljude, ono, u 21. veku, ovo je više nego dramatično. Prvi put u životu gledam kako to stvarno izgleda. I mene ste ubedili i hvala vam na tome. Ne bih hteo da vidim ponovo, da ono je stvarno radi stomak, ali stvarno svaka vam čast i od mene imate da. Danica. Ovo uživo izgleda stvarno stravično. Ja sam viskala, ali svejedno, vidi se da ste vi stvarno to uvežbali. E, laknulo mi je da ste obojice živi i zdravi. Ivan je pobeleo. A i da nikog nije drmnula... Ivan je pobeleo od straha. A i da nikog nije drmnula srčka u publici. Sa tri da... Da, idite dalje, ali sljedeći put... A daj nešto malo! Sljedeći put... Sljedeći put šlemovi. Jer ja ne želim da se stresiram ovoliko, ko će dobiti... Ili daj kako se srpski vitezovi udvaraju damama, nešto tog tipa, znaš, daj malo. Čekaj. Često se povredimo. Ali evo on direktno, on je imao baš povredu glave. Sedam kopča nagnječanja lobanja od sekire. Malo igramo šire zahvate, ali više nema dogovorno reći. Ja napadom vam se branim tako isto. Znači prava, realna borba. Maksimalno. Ćao.